Hi, ćao svima, dobrodošli na Brandon Vlog Srbija. Vidim i čujem Maja Marinković, devojka iz Belog Potoka, mala nevesta, je otišla na televiziju da nešto blati mene. Ona kaže nešto kako ja izgledam, devojka koja je operisala celo lice, operisala čeljust, operisala nosurdu, operisala kapke i uradila silikone u zadnjicu, znači stavila silikone u zadnicu, devojka koja se izoperisala jer je bila ekstremno ružna, bila je toliko ružna za gledati, jednostavno meni je u Zadruzi 2 bilo neprijatno u većini situacija od njene ružnoće, pritom njeni zubi su bili katastrofa, to je bilo Nilski konj, mutant, gremlin, ne znam ni ja šta već. U svakom slučaju njena estetika je bila genetski zakazana i jednostavno devojka koja je neobrazovana, koja ne zna da se izražava, nauči u banci neku reč ono, i onda je koristi u realitiju. Koja je priprosta, glavica kupusa, razumete, zvali su je po tome, devojka koji su vadili žute gaće, konstantno u realitiju, održavala je higijenu u vlažnim maramicama. Da. I osoba tog profila se nađe mene nešto da proziva, izmišlja neke gluposti, pa Majo, što se toliko potresa, što si sve ti na snimcima, to si sve ti na snimku, samo znaš da pretiš, ugledaš se na neke estradne ono, pevačice, ti si daleko od toga, ti si sprdnja osoba koja je imala seksualne odnose u realitiju sa mnogo njih i smrdela si, smrdela ti je garderoba, smrdela ti je krevet u kom si spavala. Grozna si, ti si našla mene da komentarišaš, pa što se sramiš, kako sebe želiš da predstaviš naciji, sem budi ono što jesi, šta te blama ovog klipa gde psuješ rođenog oca jer ti je otac spavao sa Marijanom Zonić ili ti nekom tamo drugom za drugarkom, što se svađaš sa ocem, pa svađaš se zbog toga, eto počela zadruga, sad si mirna, jel tako? Nije tajna da taki vidja za drugarke i da se bavi za drugarskim životom, odnosno za drugarkama, i tebi sve to naravno smeta. Tako da vidim da pričaš i pokušavaš da me blatiš, ali ne možeš to da uradiš iz razloga što si ti za mene jedna sprdnja trenutno. Ja sam tebe gledao kao drugaricu i bila si mi zabavna jer si polupana mentalno, si polupana od Zadruge 2, a to je sve kulminiralo i došlo do izražaja u Zadruzi 3, a nastavilo se i u Zadruzi 4, tako da ti generalno pokušavaš da zadobiješ oblik žene, devojke, a zapravo tim silikonima i tim silnim operacijama, razumete, operisati čeljust i operisati nosinu koju si ti imala i sve zube povaditi, znači izgubiti pravi identitet, nemati svoj identitet. Ja nikad ne bi svoje zube, vidite kako se lepi, nikad ne bi svoje zube korigo. To što sam ja usta radio, to što sam ja malo jagodice, ovo ono za tezanje, to su sve, to je sve kozmetika, razumete? To je kozmetika, drugo je operacija, drugo je sve to. Ti nemaš identitet, zato što ti genetski nisi predisponirana osoba da budeš inteligentna, samim time ne možeš da se nosiš. Ne možeš sa samom sobom da se nosiš. Tebi nije dobro u glavi, ja tebe poznajem kako u realitiju, tako i privatno. Ti si mene zatrpavala svojim privatnim problemima. E da, pričaš o nekim baticama koje sam ti pokazivao, pa da, to su bile batice, ali batice koje su htjele da te čereče, razumeš, to su sve neki moji drugari koji su, eto, pitali mene, ajde Brendone, pokaži me onoj Maji Marinković, čerečio bi je, razumete, u tom žargonu, svi oni su htjeli tebe da čereče, pa sam ti ih zato pokazao, a ti se baš onako zainteresovala za pojedine od njih i jedno od pitanja je bilo da li oni imaju para, kao jel su, ono kao pri kešu, u kom su oni fazonu.
što govori o tebi da si sponzoruša. Evo, ja to mogu da zaključim na osnovu ličnog primjera, u smislu da si mene koristila za finansiranje tebe. Ja sam ti pomagao kao drugar, misleći na tvoju tužnu priču, da si polupala kaznu u realitiju, da ovo, da ona, da ona. I sve slično tome, uspjela si da dobiješ finansijsku podršku od mene, jer eto, u mogućnosti sam bio i častio sam te i slično tome. Ali javio se tvoj sponsor iz Beča, znaš, to je čovjek koji ima dvoje dece, dolazio prošlog leta i jednostavno htio da se zabavlja sa tobom i on je to uspio samo iz razloga što je finansijski imućan. Također je htio da mu ti budeš ono letnja šema, zabave i sve slično tome, ti to jesi bila. I on ti je kupovao poklone, kupovao ti je garderobu, pritom ti je slao pare. Dužan si mu 27.000 evra, to jest uložio u tebe 27.000 evra da se obučeš jer si mu kukala kako nemaš garderobe. A lažeš, sve lažeš da ti taki kupuje. Slučajno sam došao u posjed vlasnika kafane u kojoj si ti radila kao konobarica i rekli su mi da je sve laž. To što ti pričaš taki ti kupuje ovo ono, to je sve laž. Taki nikad tebi ništa nije kupuo, ništa. Znači ti si apsolutno sve sama to i sa momcima koji su ti obezbedili tako te neke krpice i tako neke stvarčice. Evo ovako, ti kao takva se plašiš i kriješ svoje romsko poreklo. Pa nije sramota biti Rom, što se sramiš toga? Zašto ne budeš Maja Marinković i zašto ne kažeš svoje romsko poreklo? Pa to je očigledno po tvojoj fizionomiji. Nije ništa ružno biti Rom, ti se toga sramiš. Dakle, javio se izvesni lik i žali se da si mu uzela pare, mnogo para si mu uzela, mnogo ti je krpica i garderobe i svega kupio, da si zvala njegovu ženu, da si ga uznemiravala, da si bila potpuno indiskretna u odnosu sa njim i da on ostao bez braka u kome je 15 godina, ima dvoje dece, biznismen, ojadila si biznismena iz Austrije, odnosno iz Beča, prosula si mu tužnu priču kako se svađaš sa Takijem, kako si u lošoj priči sa Janjošem i kako ti jednostavno financije ono su preko potrebne i on ti je sve to obezbedio. Znači, sram te bilo. Sram te bilo, neuspešna sponzorušo. Kako uspevaš samo sebi da daš za pravo kad pogledaš tu tvoju lažnu, izveštačenu, plastičnu facu u ogledalo, da kažeš ja sam okej. Okay. Čekaj, ti misliš da će ljudi verovati ono u te tvoje uštirkane nastupe na televizijama kad se ti napućiš i dotiraš? Iskreno, jebete ten, ono, žuta si, šta si jela, ne razumem, detoksikuj se, smrditi iz usta, smrditi sve, razumeš, idi kod ginekologa, reši malo te stvari, ono, devojka si, ne možeš biti devojka, ono, poželjna plastika za čerečenje, razumeš, silikoni i to sve sifoni, trebaš malo da se dovedeš u red, u smislu higijene i svega toga, higijena se nadržava vlažnim maramicama, razumeš, to mogu i da ti kažu te tvoje babe i tetke, ono, koje te, podržavaju. Maja Marinković iz Mokre Bare, ti i svi tvoji švaleri okolo, znači fuck off, odjebite od mene i prekini da mi se pučiš i pečiš tamo na nekim televizijama i emisijama, to jest na televiziji, iz razloga što isto to mogu i ja da uradim. Znači, ja se ne plašim tvojih tužbi, zato što ću ja tebi, već sam sve uradio sa svojim advokatima, ide ti kontratužba. Znači, ja tebe kontratužim za stvari prekršajne koje si ti uradila apropo mene, znači vezano za mene, razumeš? Tako da, ide ti kontratužba, a pritom ja se ne plašim tužbi, zato što je to sitno. Ja sam jedva naplatio nogu, ono što mi je teška telesna povreda, znaš, a kamoli da se plašim tvoje estradne
balja uzgara, devojka, ti ne znaš tablicu množenja, ne znaš gramatiku, ne znaš da pričaš, sram te bilo, ne znaš da održavaš higijenu kao žena. Jer tebi neko u životu rekao u tvojoj adolescenciji, u tvom pubertetu da trebaš da ideš kod ginekologa? Ako ne ideš kod ginekologa, ta tvoja smrdljiva mačka se pokvari, razumeš? To svi ljudi u tvojoj okolini osete, znaju. Odvratna si, prljava si, grozna si, operisala si čeljust, operisala si vilicu, operisala si oči, nosinu, zube. Sram te bilo, sponzorušice mala, tražila si pare, vodio sam te u šoping, ojadila si oženjenog čoveka, sponzora iz Austrije. Kupovo ti je stvari, kupovo ti je garderobu, haljine, cipele, a ti na kraju zvala njegovu ženu, jer je njegova žena provalila da si ti sa njim u šemi, a ti si htela još i još. Polupana glavice kupusa, ti nekome pretiš, ti se ovde meni bahatiš. Pa ko tebi veruje? Pa svi su videli da se čerečiš u rijalitiju javno, iza šanka, na podu, sram te bilo ganglio jedna. Evo ovako, sad ću ja tebe da analiziram. Ti se ponašaš kao jedna isfrustrirana kućkica, sponzorošica i tome slično. Iz razloga što ti odbijena u multiple momentima, multiple situacijama, odbio te svako, niko te nije priznao kao devojku, zato što neće da ima devojku promiskuitetnu, paganku, paganska si, razumeš? Prljavština si i bakterija si, kapiraš, Maja Marinković? Odvratna si, nijedan dečko te neće priznati za devojku, suprugu i slično tome, zato što si idiot teški koji na nacionalnoj televiziji priča o abortusu i silikonima sedmicom. Ti si devojka lakog morala, na osnovu tvog ponašanja i tvog izgleda to se sve zaključuje. Neće sud da te brani od tvog lakog morala. Jednostavno odvratna si, kapiraš, odvratna si. Svo vreme sam ti govorio da si lepa jer si nesrećnica kojoj je najbitnije da bude lepa u životu. Pa naravno da ću, ajde malo da te utešim, da ti kažem da si lepa. Nisi lepa, brate, izgledaš kao mutant, one ćelave mačke, razumete, persijske, šta je već. I mutant pacova, grozno izgledaš, vidi ti se operacija na nosu, krivi zubi, kad se setim tih krivih zuba, kad si došla iznad mene, iznad kreveta tamo i jednostavno nasmejala se i ispale ti bale onako, ti si fujčina teška, ti si mala nevesta iz Marinkove bare, ne iz Marinkove bare, nego iz, odakle si, zaboravio sam, vidiš. Zaboravio sam. Vidi, ponašaj se u skladu sa tim. Možda pronađeš nekog na svom rangu. Što da ne? Ti pucaš na visoko. Stalno pucaš na visoko. I svi te oni odjebu. I ti onda tako, ona, isfrustrirana vileniš. I šta? Ponašaš se kao termit neki, kao girl, ono, kao. Ideš i napadaš i terorišeš te likove. Svini, ti stvarno misliš da imaš neku moć, ono kao neku bit, nešto da uradiš, kao da se neko od tebe plaši, kao ti tvoji jebači, ono, znači paljba svi. Drugo, previše si neobrazovana da bi došla u koša sa mnom, razumeš? Imam toliko toga, ono, da ispričam još o tebi, ali iskreno, blam me je. Evo, mene je blam tvojih blamova koje ja znam i koje, eto, mislim, poenta ovog videa je da se javio, evo, trenutno u ovoj celoj fraci koju ti praviš, a ja je, eto, koristim velikodušno. Javio se tvoj sponzor, ojadila si ga za pare, sram te bilo. Koristiš muškarci da ti kupuju garderobu, a ovde prosipaš, pa naravno, nećete devojke i žene, nećete podržavati zato što jednostavno ne prolaziš kodekse vrednosti, zato što glumiš nešto što nisi i ti kopiraš Anu Korać.
Ana Korać, ono, Jana Korać, a ti ne možeš da budeš ona, ti samo želiš, ti si piljila, ti si gledala u nju, ti si se mučila da budeš Ana Korać i na kraju si se bacila pod nož, brate, nije te žao, anestezija, lupanje nosine, razumeš, krljanje zuba, razbijanje čeljusti da to izgleda nešto, razumeš, napravila si se, nakaza si bila, pokušavaš budeš žena, ali ti si idiot, polupana devojka, nisko koeficijenta inteligencije, neobrazovana, radodaljka, promiskuitetna, sponzoruša, tražila si pare, tražila si mi da ti kupujem sve, znači haos, sram te bilo, životna želja ti je da uđeš u zadrugu 5, da ideš tamo ono da se nakupiš ovaj, još blamova, da te prate još blamova, džaba ti je ono tvoje odlaženje u emisije i ono tvoje pučenje, pečenje, niko ti ništa ne veruje, zato što svi znaju ko si, šta si i šta si bila, sram te bilo.